Kupila sam 3 litre domaćeg mleka na selu od farmera i sada ću ga sipati u jednu dublju šerpu. Stavljam šerpu na šporet i sačekat ću da mleko proključa, ovako uz povremeno mešanje. Mleko je prokuvalo i kuvat ću ga ovako 3 minuta. Mleko se skuvalo, sklanjam ga sa šporeta i sačekat ću da se ohladi, da bude mlako. Se prohladilo i sada ćemo vidjeti na kojoj je temperaturi. Ne želim da bude više od 45 stepeni. Evo, to je ta željena temperatura i idemo dalje sa receptom. Dokaz da je mleko kvalitetno je i ovaj kajmak koji se formirao. I sada ću zasoliti mleko. Dodat ću kašičicu soli i sve ću to promešati. Pripremila sam čiste i sterilne tegle. U svaku teglu sipat ću posupenu kašiku pavlake, a za to vreme uključite rernu da se greje na 50 stepeni. U svaku teglu sipat ću po kutlaču mleka. I odmah promešamo mleko i pavlaku. I napunimo tegle sa mlekom. I tako odradimo svaku teglu. Prebrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću tegle s poklopcima. Tegle sam poređala na pleh od rerne i odnosim u zagrejanu rernu na 50 stepeni. Tegle stavljam u rernu koju sam zagrejala na 50 stepeni. Sada rernu smanjujem na 40 stepeni i ostavljam tegle tako sat vremena. Nakon sat vremena isključujem rernu i ostavljam tegle da ostoje u rerni tokom noći. I evo, izvadila sam tegle iz rerne koje su ostojale preko noći i sada ćemo da vidimo kako je ispalo naše kiselo mleko. Pogledajte kako je lepo čvrsto. Evo i drugu teglu da vidimo. I sada ćemo probati sa kašikom. Evo, sad ćemo da vidimo kako izgleda naše kiselo mleko. Pogledajte kako je to lepe teksture, a veoma lako i brzo se priprema. Ovako pripremljeno držite u frižideru do 2 meseca, dok naravno ne potrošite sve. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Kupila sam 3 litre kravljeg mleka od farmera na selu, a vi ako ne možete nađete kravlje mleko od farmera da kupite, možete koristiti i kupovno mleko sa većim procentom masti. Sipat ću mleko u jednu dublju šerpu. Koristim šerpu u kojoj se mleko neće zalepiti za dno prilikom kuvanja. Šerpu sa mlekom stavljam na šporet, uključujem ringlu i sačekat ću da mleko proključa. I evo, mleko je proključalo i sada ću dodati 75 ml domaćeg jabukovog sirćeta. I odmah ćemo promešati. Vidite kako se već zbrušnjava i pravi se sir.
Na 3 litre mleka stavit ću 1 supenu kašiku soli i sve ću isto to promešati i nastaviti da kuvam ovako 10 minuta. Dok se mleko kuva, ovde sam pripremila gde ćemo procediti naš sir, jednu dublju šerpu, cediljku i duplu gazu veličine 1 metar. I nakon 10 minuta kuvanja sklonit ću mleko sa šporeta. I sada ćemo procediti. I sada ćemo uviti sir u gazu. I ovako ostaviti i pritisnuti i sačekati da se još malo procedi. Zatim ću cediljku sa sirom prebaciti u drugu šerpu, a surutku nemojte bacati, nju popite. I pritisnut ću sir sa balonom od 5 litara vode, da se sir bolje ocedi. I ovako ću ostaviti da odstoji sir nekoliko sati. I nakon 4 sata stajanja sklonit ćemo flašu i sada ćemo vidjeti kako izgleda naš sir. I evo izvadit ću ga iz gaze. I dragi prijatelji, greškom nije snimljena scena kada sečemo sir, ali evo ja ću sada iseći pa da vidite kako on izgleda. Pogledajte kako je odličan, fantastičan. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema, a vi znate šta jedete, bez dodatnih aditiva i dodatne hemije. I pokazat ću vam sada kako da čuvate sir. Uzmete ovako, iseče na kriške i stavite u teglu. Sada mi treba surutka i nju ću zasoliti. Stavit ću 2 kašičice soli, pa ću to promešati. I sada ću surutku sipati u teglu. Ovako do vrha. I sada ću zatvoriti teglu i čuvate teglu u frižideru i uživate u ovom fantastičnom siru. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Kupila sam na selu mleko od farmera i sada ću vam pokazati kako da ga konzervirate u teglama. Ovako pripremljeno može trajati od 3 meseca do neograničeno. Mleko ću sipati u čiste i oprane tegle. Obrisat ću vrh tegle i zatvorit ću sa čistim poklopcima. I sada ću vam pokazati 2 načina kako da konzervirate mleko. 2 tegle ću pasterizovati i nju ću obaviti u običnoj šerpi. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra stavljam 2 tegle. Pre nego što nalijem vodu u šerpu, reći ću vam da je pasterizacija postupak na 75 stepeni i ona ubija 99% mikroorganizama, ali ne i spore. Pasterizacijom mleko zadržava skoro sva hranjiva svojstva. U šerpu nalivam hladnu vodu do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet, poklopit ću šerpu i uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću sat vremena. Kada voda proključa, smanjite temperaturu samo da voda lagano struji.
Sterilizaciju ću obaviti u ekspres loncu. Sterilizacija je postupak na temperaturama od 120 stepeni. Nakon sterilizacije mleko je sterilno i dugotrajno. Stavljam tegle u šerpu i naliću sada sa hladnom vodom. Lonac je zapremine 6 litara i sipaću litar hladne vode. Zatvaram ekspres lonac i regulator pritiska podešavam na 120 stepeni. Stavljam ekspres lonac na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da para krene kroz regulator pritiska. Kada je ekspres lonac postigao pritisak, kuvat ćemo 20 minuta. Nakon 20 minuta kuvanja, otvaram ekspres lonac i izvadit ću tegle iz lonca. Ovako sterilisano mleko može da stoji van frižidera u svim vremenskim uslovima. Izuzetno je pogodno za zemlje sa vrućom klimom. Potrebno je mračno mesto za odlaganje tegli. Tegle traju duže od godinu dana. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti dole. To je znak da je u tegli vakuum. Nakon sat vremena kuvanja, pasterizacija je gotova. I izvadit ću tegle iz šerpe. Ovako pasterizovano mleko čuvamo u frižideru ili na mračnom i hladnom mestu. Pasterizovano mleko ima rok upotrebe do 3 meseca. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti, to je znak da je vakuum u tegli. Da li ćete uraditi sterilizaciju ili pasterizaciju mleka, zavisi od vaših potreba. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!